Ja sam Dušan Kaličanin, a vi gledate kviz Štoperica. Stigli smo u Jagodinu, srpsku prestonicu voštanih figura. Ovo je jedinstvena prilika da na jednom mestu vidite Đokovića, Putina, a nadam se uskoro i mene. Ali to treba zaslužiti. A pravila naše kviza su jednostavna. Svaki takmičar igra dve runde. Ukupna suma koju svaki takmičar može da osvoji je 15.000 dinara. Nudimo vam i tri vrste pomoći, a jedan netačan odgovor završava naše druženje. Iznad svega tu je štoperica. Merimo vam vreme za davanje odgovora. Pa da počnemo. Tražimo takmičare, nema da se smirimo. Aha, beži mladić. Evo, taman da uhvatimo, pobeže mladić sa kolačima. Evo neka devojka koja priča telefonom. Molim vas, ništa nije strašno. Molim vas. Štoperica, dođite, molim vas. Ma, da vas pitam samo nešto. Evo, dolaz. Ne, gotovo, mi moramo sada da prihvatimo, ovo je zvanično naša takmičarka. Molim vas, samo da vam kažem, ovo je kviz Štoperica, evo nas, mi smo, jeste vi iz Jagodine? Jesam. Mi baš tražimo jednu devojku iz Jagodine u lepom ovom roze kaputu da bude naša takmičarka. Evo, i baš, to je sad sudbina. Ali kakav, u čemu se radi u kvizu? Ovako, prva runda, vi pitate neke vaše sugrađane ili ljude koji su se zatekli u Jagodini, tri jednostavna pitanja iz opšte kulture po 10 sekundi, imate zagarantovanu sumu 3000 dinara. A ja izmišljam pitanje? Ja izmišljam, vi samo čitate i mi zajedno pitam. A vama ćemo dati zadatak da pitate ljude koji, evo vi birajte, imaju smeđu kosu. Može? Može. Pitamo ljude sa smeđom kosom. Kako se zovete? Ana. Ana, dobrodošli. E, divno. Učito volim. Krećemo da tražimo ljude sa smeđom kosom. Dobro. Pa ja znam ovu devojku. Dođite. Znam nju. Dunje, dođi, moraš. Svi dođite. Eto je troje ljudi, ili da? Što ste lepi, idemo. Mi ćemo ući. To je legitimno, jest. Ana, ovo je moja prijateljica. Dobro. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Sreli smo divne ljude. Dobar dan. Mi smo kviz Štoperica. Izvinite, ja ovu osobu poznajem, divna moja Dunja. Dobar dan. Ja sam Dušan, kviz Štoperica. Dobar dan. Ovo je naša takmičarka Ana. Ana, a mi tražimo ljude koji imaju smeđu kosu da nam odgovorite nešto. Pošto je Dunja moja prijateljica, znam da ne može da odbije i ona će nam dati odgovor na ovo pitanje. Slušajte pitanje. Šta je veće, jedna polovina ili jedna trećina? Jedna polovina. Tako je! Hvala ti, mnogo mi drago da smo se sreli. Divna si, divni ste, šta radite, uživate. Ajde, Jagodine. Ti si Jagodine? Da. Stvarno, se kaže Jagodinjani ili Jagodinci? Jagođanter. Jagođanter, pozdrav, popratim i Jagođane. To. Hvala vam mnogo, uživajte. Ana, ovo je bilo na društvo voditelja. Dobro. Ovo su moji, da, eto. Dobar dan! Dobar dan! Treba nam neko sa smeđom kosom. Možete vi, gospođo, pomoći? Daći ćemo. Molim vas, jednostavno pitanje. Jako kratko! Slušajte, čitaj brzo, glasno čitaj. Koji je pozivni broj Jagodine? 055. Hvala! Eto ga. Ljudi se uzložili, dobro smo, kako smo se sinhronizovali. Pozivni broj Jagodine 035, drugo je rešeno. Nema ste još treće. Ana, vi ste tako aktivni. Mi nismo kunditi. Vi nam trebate, gledajte koliko trčimo. Jedno jednostavno pitanje za vas. Kako se zove loptica za gađanje koju pravimo od snega? Grudva! Srećna Nova godina! I srećan završetak prve runde. Kviza Štoperica, čestitam, zaradili ste 1000 dinara. Hvala. Idemo mi u drugu rundu. Ajde. Da zaradimo 15.000 dinara. Idemo. Poštovani gledoci, druga runda kviza Štoperica sa našom divnom takmičarkom Anom upravo počinje. Evo prvog pitanja za našu Anu. Iz koje serije su likovi Ross, Rachel, Joey i Monika? Iz moje omiljene. Prijatelji. Da ne aktiviramo Štopericu. Pa ne morate. Nema potrebe. Serija Prijatelji, Friends. Tačan i potpun odgovor. Naša Ana daje potpun odgovor. Ana, a ko su vam u životu Ross, Monika i Joey, na primjer? Jel imate nekog
neke prijatelje kome želite da dodelite ove uloge? Ove uloge, pa možda nemam Rosa i Joja, ali imam Moniku i ovaj... I Rachel i, ne znam kako se više zove, Phoebe, da. To su moje najbolje drugarice. Pozdrav za sve moje jagodinke drugarice. Ana, Marija, Beba, Iva, druga Marija i tako Mama, dalje, eto. Iva, Marija, Beba, sve pozdravlja i Stoperica. Friends. Nevena. Da. Prijatelji su bogatstvo. Yes. I ja imam moje, evo ja bih volio da su mi u ovoj kombinaciji, na primjer, Zoran, Anja i Jana. I ja, i tako. Može. Pa eto, lepo imati prijatelje. Da. A ovo je tačan odgovor i mi možemo i na drugo pitanje. Može. Evo drugog pitanja. Kada vam neko kaže aloha, dobro, na kom američkom ostrvu se nalazite? Krenulo je vreme. Aloha. Na Havajima. To je vaš konačan odgovor. Da. Da, zaustavimo. Aloha. Kako? Sviđa mi. Aloha. Aloha i tačan odgovor, Dajana. Sviđa mi se. Odlično. Eto. Dobro. Eto. Lepo. Sviđa mi se. Volim kada imamo, kako se to kaže, pantomimu koja dodatno objašnjava odgovor. Ništa, lepo nam ide. Meni se sviđa kako ide. Ja vam se sviđa. Samo da ne krenu neka preteška pitanja sad. Eh, da vidimo šta će se desiti. Evo trećeg pitanja. Ajde. U kom veku je Bill Clinton završio svoj mandat predsjednika Sjedinjenih Američkih Država? U kom veku je Bill Clinton završio? Da li je 2000 neke, da li 21. ili 1990 neke, da li u 20. Šta vi mislite, ide vam vreme 10-9, recite... Pomoć. Možda da kažite. Pomoć. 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 Definitivno. Samo da vidim, da li pomoć? Koju pomoć želite da iskoristite, Ana? Šta se smeta? Može... Ne znate šta pravi? Prava su takva. Dobro. Ustavite štopericu, posebno oko ludo vreme u sekundu. Dobro, dogovoram. Evo, 20 sekundi. Koju pomoć više imam? Imam pomoć... Možemo da tražimo na internetu. Dobro. Može pomoć da olakšamo... Pitanje, pomoć voditelja, što uopšte nije loše. Pa znam, ali ako mi te olakšaš tako što ćeš reći 19. ili 20. Ne 19, 20. ili 21. Šta mi onda to znači kad se i ja, kad ja imam dilema? Pa onda je najbolje, ajde da vidimo šta će biti. Meni se sviđa ovo, da probamo. Ajde. Evo, Ana je odabrala sama da olakšamo ovo pitanje i da čuje pomoć voditelja. Draga Ana, slušajte pažljivo ponuđene odgovore. Potreban nam je vek u kom je Bill Clinton završio svoj mandat predsjednika Sjedinjenih Američkih Država. Dobro. U 20. ili 21. veku? Kako je vaš odgovor? Ovo nema smisla. Koji je vaš odgovor? Moja dilema je bila između ta dva veka. 20. ili 21. veku? Reci, ženo! U 21. veku ili u 20. U 21. veku. U 21. veku. Ja si rekla? Da. Kaži glas. 21. veku. Evo reče Ana. Ja se preznojim. Skroz se čovjek zbuni, čoveče. Aloha, tačan odgovor u 21. veku. Jao, taj Clinton, koje probleme napravi, ja ne mogu ovo. Da, da, strašno. Dobro. Zato nisam znala odmah odgovor. 20 sekundi je pred nama. Dobro. Pažljivo sluša Ana sledeće pitanje. Slušam. Kako se zove vođa ustanka rimskih robova po kome su mnogi klubovi dobili ime? Ovdje je definitivno pomoć, znači zato što ja ne mogu tako brzo da razmišljam, 20 sekundi mi prebrzo. Pa evo, ide vreme, znači kako se zove vođa ustanka rimskih robova po kome su mnogi klubovi dobili ime? Koje ćemo, hoćemo pomoć, hoćemo nešto 10, 9, 8, 7, moramo i se odlučimo ili za pomoć ili za odgovor. 6, 5, mnogi klubovi su dobili ime vođa robova. 3, 2, kažite! Pomoć, pomoć! Pomoć! Da. Jo, sve ovo, kako to, u jedan do, nije mi dobro. Ana, imamo dve vrste pomoći. Dobro. Možemo da tražimo odgovor na internetu i možemo da preskočimo pitanje. Ajde preskočim pitanje. Potpuno se slažem. 3-4 sad da skočimo i ko se ništa nije desilo. 3-4 sad! Spartak! Dobro. Dobro. Draga Ana, dobro. 20 sekundi, skočili smo ovo pitanje.
A mi dolazimo do petog pitanja u drugoj rundi. Pred vama je još i pomoć interneta. Dobro, a imam dva pitanja ispred sebe i samo jednu pomoć. Dobro. Evo sledećeg pitanja. Kako se zove reditelj filma Meme noć. Oklopnjača Potemkin? Ovde je pomoć, pomoć internet mi treba. Dobro, evo, odmah. Ne. Aha. Mi vam dajemo tablet. O, lutka. Evo ga. Dobro, ajde. Izvolite u pretraživač. Znači, reditelj... Oklopnjača. Oklopnjača. Potemkin. Aha. Oklopnjača Potemkin. Pa onda treba, znači, reditelj. Reditelj. Ime. I prezime. Ime i pre... Prezime. Pa samo može i reditelj, ne mora... Nije ne, važno. Jel može? Krećemo! I Ana kreće da traži. Kako se zove reditelj? A jel mogu da odgovorim? Da, kažite. Sergej Eisenstein. Jeste! Eto. Tačan odgovor. Dobro. Mogu sačuvati ovaj tablet za poslednje pitanje? Može, ali isključit ćemo dotok interneta. Dobro. Ana, ovo je finale druge runde za vas. Dobro. Ako date tačan odgovor, odlazite iz kviza sa zarađenih 13.000 dinara. Dobro. Ako date netačan odgovor, odlazite iz kviza sa 3.000 dinara. Praznih ruku otići nećete. Dobro. Štoperica je dobar domaćin, a vidjet ćemo kakav ste vi takmičar. Ja ću vam izgovoriti poslednje pitanje. Može? Baš. Može. Koliko nogu ima leptir? Krenulo je vreme. Leptir ima... Koliko nogu ima leptir? Pa ja bih rekla da leptir ima 6 nogu. 6. Da zaustavimo. Ja ću da zaustavim. Znate, ja moram opet malo da pričam o sebi. Igramo jedno predstavu koje se zove Strah od leptira. Dobro, dobro, slušam. I mislim da mi je ta tematika dovoljno poznata da mogu da kažem da je ovo, Ana, tačan odgovor. 6 nogu. Super. Zaradili ste 13.000 dinara. Odlično. Ipak ste dokazali da ste dobar takmičar, dovoljno brzi, dovoljno pametni. Izvolite. Hvala lepo. I racionalno ste koristili. Pomoć i čestitam. Hvala lepo. Eto. Ana, uživajte u danu. Pogledajte sve tu samo. Ma sve u redu. Pa nemojte vi sve u redu pa prazna ko. Šta ja znam? Pa vi ste meni ovde dali 130.000 dinara. Pa molim lepo, ima se, može se. Ima se, može se. Hvala, hvala. Evo. Da, ne. Koliko je? 13.000 dinara. Dobro. Čist račun, duga ljubav. Draga Ana, doviđenja, hvala, prijatno. Hvala, doviđenja, prijatno. Ja nemam 6 nogu kao leptir, ali imam dovoljno da mogu da krenem sa štopericom dalje. Tražimo takmičar. Štoperice stižu u Jagodinu. Ja. Samo da vidim da sam parkirao. Dobro, dobro. Stigli smo u Jagodinu da nađemo takmičare. Lepi gospodin pobeše. Tintelin, tintelin. Tintelin, tintelin. Tintelin, tintelin, tintelin. Štoperici, tintelin. Evo ih ljudi. Oni žele odmah u drugu rundu, pa ne mora prva runda, pa druga runda u pisu štoperica. Tako je. Dobar dan, kako ste, gospodine? Dobar dan, uživate. Evo, čekaju. Čekaju? Čekajte kviz štoperica. Čekamo. Pa mi ovde snimamo drugu rundu, ali vi da dođete do druge, morate prvo prvu rundu da uradite kod nas. Znate, ali gledate? Da. Želite da učestvujete? Želimo. Kako se zovete? Bojan. Bojane, pa dobrodošli u prvu rundu kviza štoperica. Bojane, vrlo je sve jednostavno znate. Vi ćete dobiti zadatak da u prvoj rundi kviza štoperica pitate ljude u pantalonama. Što će reći, ne može žena ili muškarac u suknji. Ovo, da, drugo mislim da neće biti prepreka. Da, pantalonama. Znači, pitamo ljude u pantalonama. Tri jednostavna pitanja, imate 3.000 za garantovanu sumu, a onda možemo u drugu rundu. Ajmo, idemo da tražimo. Tražimo mi, tražimo, koliko imate više od 18 godina? Imate 18 godina? Evo ima 18 godina, mladić ima pantalone. Treba nam neku pantalonu, malo govori na jedno pitanje, da li želiš? Samo jedno pitanje. Želiš? Izvolite.
pažljivo slušaj, mnogo je teško pitanje. Trotoar služi kao staza za vožnju automobila. Tačno ili netočno? Netočno. Tako je, hvala vam. Evo, hvala. Momci su odgovorili, nismo ni aktivirali stoper. Hvala puno. Hvala vam mnogo. Pomogli ste nam, mi idemo dalje da tražimo pantalone, da nam... Je li ovo psa? Ne, ovo je, šta je ovo, nema, mačka? Nema pantalone. Mačka! Šta gleda mačka gore, di ćete? Možemo vas pitamo jedno pitanje, ovo je krišno? Ne, odbila je. Nema pantalone. Odbila je, neće mačka da odgovori. Gospodine, samo jedno prosto kratko, pitanje, ništa. Jednostavno, meni, može. Treba nam neko u pantalonama. Vi ste u pantalonama, mislim, to su pantalona, mi to, da ima nogavice, nije suknja. Evo. Koliko ruku ima superheroj Čovek-pauk, poznati kao Spider-Man? Ruku koliko ima? Dve. Tako je. Ne znam ni što aktiviram, što pitam. Svaka čast. Hvala. Tačan, odem. Još jedna pantalona. Još jedna. Vi ste iz Jagodine? Iz Jagodine. Čime se bavite? Konobar po struci. Pa znači, vama je brzina vrlina. Tehnična brunsko saureće, ali i konobar. Evo, čovjek u pantalona. Da li ima 18 godina? On će se prepadne, on ima... Izvini, samo jedno pitanje. Da. Pomažeš meni, jedno pitanje prosto. Znate, više je 18 godina. Da, samo jedno pitanje. Mladiću, imamo jedno pitanje za vas. Kako se zove ptica sa izbuljenim očima koja lovi noću? Sova. Tako je. Hvala. Kako? Hvala vam mnogo. Kao i stopa. Da. E, vidite, to je ta brzina. Da, korobar je tako. Može, hvala vam. I iz dog drumskog saobraćaja označava brzinu. Mi koristimo prevozna sredstva da brže stignemo. To mi je pomoglo. I vi radite sa ljudima, imate osjećaj, imate brzinu, lepo pijete takmiče. Vi ste osvojili 3000 dinara za gledanje u prvoj rundi. I sad možemo u drugu rundu. Idemo. Ako lutka. Druga runda kviza Štoperica počinje upravo za našeg takmičara Bojana. Bojane, kako se vi osjećate sada? Pa odlično. Odlično. Spreman da osvoji najviše. Vidjet ćemo kakav će vaš osjećaj biti na kraju druge runde. Najviše da se igramo. Tako je. Pa, da mi krenemo. Da krenemo. Evo prvog pitanja. Dermatolog je lekar koji je specijalizovan za koji deo tela? Koža. Pozdravljam moju tetku Jasminu, ovo je tačan odgovor. Gospodine, nismo ni aktivirali štopericu. Bravo! Tačan odgovor! Evo, jepa. Ništa. Spremna štoperica, spremni mi. Možemo krenuti na drugo pitanje. Evo drugo pitanje. Zašto Španci nikada ne pevaju tekst svoje himne? Krenulo je vreme. Imate tri vrste pomoći. Kada ide himna u Španiji, oni... Pomoć tvoja. Pomoć. Pomoć moja. Da. Moja pomoć, pomoć da olakšamo ovo pitanje. E, ovako je pomoć. Da li znate tekst španske himne? Da li znate? Nisam teo, mislim da nema Španija tekst. Nego samo ide muzika. Ako ne grešim. Da. Mace. Nisam siguran, zato sam teo ovo da vaš pomoć. Pa tako je. Zato oni ne pevaju, zato što nema tekst. Nema teksta, da. Tačan odgovor. Dobro je. Pa, vi mudro odlučujete kad niste sigurni. Bolje da pomoć. Bolje nego da. Mi smo aktivirali štopericu, ovo je tačan odgovor. Bilo je logično, ali je bolje. Logično i lepo. Evo sledećih pitanja za vas. Može? Može. Kako ste? Odlično. Super. Super. Koji dečiji hor je najčešće pevao sa Draganom Lakovićem? Koji dečiji hor? Reci. Hor. Znate neki dečiji hor? Nisam siguran. Kažite. Nisam siguran, pomoć tableta. Nećete ništa da probate? Pa bolje da ne pogrešim. Dobro, ima 8-7 sekundi, ja ću da iskoristimo. Znači, hoćete definitivno pomoć. Da. Dobro. Mislim da je kolibri, ali... Dobro, tražili ste pomoć. Eto, 20 sekundi je pred vama, evo vam tablet. Da. Sa kojim biše? Koji dečiji hor je najčešće pevao sa Draganom Lakovićem? Tako. Sa Draganom? Lakovićem.
Laković Dragan, opet devojčice dve. Ova i ova u krugu se dešava nešto kao neka igra. Da, kolibri, arapska. Kolibri. Čekajte, pa vi ste se aktivirali, ja... Izvinite. E, vidite. Ne moram brzina da mi je posla toga. Neka, brzina je vrlina, ali samo da vam kažem. Malo pre ste isto rekli kolibri i mislili ste. Ja vas pitam 10 puta i ostavljam vreme. Da li znate koji dečji hor... Ne, ne, pomoć. Ja zaustim, vi kažete kolibri. Malo pre ja zaustim za himnu, vi kažete, mislim da nema teksta. Eto da budem... Hoćemo tako do kraja ili ćemo da se... Nećemo. Ćemo se dozvati. Dozvati vam se pamet. Ovo je tačan odgovor. Kolibri! Evo ovde je moj kolibri. Kolibri štoperice. 20 sekundi je pred vama. Evo sledećeg pitanja. U kojoj zemlji je rođen vozač Formule 1 Niki Lauda? Finska. Da li je to vaš konačan odgovor? Konačan. I definitivan odgovor? Austrija. Da li je to konačan odgovor? Da, konačan. Jeste sad sigurni? Sigurni. 6-5. Pa sad je li Finski ili... Austrija. Da zaustavljamo? Da. Nećete pomoći? Ne. Jao. Živote. Rekli ste, vaš konačan odgovor je... Austrija. Na pitanje? Niki Lauda gde je rođen? U Austriji. Tačan odgovor! Nismo fini kao iz Finske, ali smo dovoljno fini da... Da. Smo ipak došli do... Pa dobro, 20 sekundi je pred vama, a vi imate još dva pitanja. Jedna pomoć. Evo sledeće pitanje. Od koje prirodne katastrofe je nastradao rimski grad Pompeja? Krenulo je vreme. Mislim da znam ovaj odgovor. Vulkan. Da zaustavljamo? Da. Tako će i biti. U 10. sekundi pre isteka vašeg vremena, da. Imali ste još 10 sekundi, odlučili ste... Vulkan. To je tačan odgovor. Za ovakvu tužnu situaciju, ovo je tačan odgovor. Tužnu situaciju mislim za Pompeju. Ali divnu za vas. Da. Divnu za vas zato što imate 20 sekundi za davanje tačnog odgovora. Kod finalnog pitanja druge runde. I takođe pomoć da preskoči. Evo finalnog pitanja za vas. Koja zemlja jedina na svetu ima zastavu koja nije pravougaonog oblika? Preskoči, pomoć. Odlučili ste se da, za... Da. Mi ćemo da zaustavimo vreme i da zaustavimo vaše učešće u drugoj rundi i uopšte u kvizu štoperica. Nepal je tačan odgovor. Vi ste se odlučili da preskočite da. I osvojili ste 13.000 dinara. Evo, izvolite, vaša suma. Hvala puno. Čestitam vam, bili ste Hvala. Divni. Hvala i vi. Kako takođe. Se osjećate sada na kraju učešća u kvizu? Rekli ste odlično na početku. Odlično, super. Jednako odlično kao na početku ili još odličnije? Još bolje i odlučnije s ovim novcem. Ćerkica mi čeka, idemo u šoping. Pozdravite je. Važi. Uživajte u hvala danu i hvala vam na učešću, bili ste divni. Hvala i hvala vama što nas gledate. Stigli smo do kraja još jedne emisije. Vidimo se u nekom drugom gradu, a možda i u Muzeju voštanih figura. Nosit ću štopericu. Prijatno.